buta? Gde su bute? Igraju se bute. Igraju kute. Vidi kako se jure kuce. Šta mačko, tebi se ne sviđa kako se igraju? Pa šta se tebi ne sviđa to? Hajde da igraju. Jao, kako sam se zrušio. Jao, kako si se zrušio. Gde su zbrisali? Ne tamo veliko. Aha! Pa... Da biš voli, Tako je kuta. Gde kuća zvizela?